66 uvala i plaža imate na celom ostrvu Skiathos. Pa i oko samog grada Skiathos ima nekoliko, ali se kao gradska plaža smatra ova na kojoj smo sada. Dobrodošli na plažu Megali Amos. Dugačka više od 800, a široka i do 20 metara, plaža Megali Amos može da primi dosta kupača. Ali kako je Skiathos solidno veliki grad, u sezoni ovde zna da bude baš velika gužva. Plaža se naslanja na grad i nalazi se na njegovoj zapadnoj strani, a od najdaljih smeštajnih kapaciteta je udaljena nešto više od 1 kilometra. Za one koji idu gradskim prevozom, nalazi se između stanica broj 4 i broj 5. Nema parking mesta u pozadini plaže, ali mi se čini da ga nema dovoljno, čak ni u predsezoni. Između ova dva manja parkinga nalazi se igralište za decu. Iako bi u bukvalnom prevodu naziv plaže bio veliki pesak, Megali Amos je plaža kombinacije peska i najsitnijeg šljunka, a takav je i ulazak u vodu. Ulazak u vodu je čist i bezbedan, a plićak traje i do 20 metara od ulaska, što ovu plažu čini idealnom za najmlađe kupače. Takođe je i morsko dno perfektno čisto i bezbedno za hodanje. Ali postoje delovi sa ovom podvodnom stenom koja bi mogla da vam oteža ulazak. Plaža je nekako ušuškana u ovaj zaliv, tako da vremenske prilike ne utiču previše na uglavnom perfektno mirnu vodu. Sem kada prođe trajekt. Uz sunčan dan ćete ovde uživati i u izuzetno lepoj boji vode. Veći deo plaže je prekriven ležaljkama i suncobranima kafića i restorana u pozadini.
Iako veći deo njih još nije počeo da radi, 2 seta ležaljki se kreće od 30 do 40 evra. Konzumacija se dodatno naplaćuje. Ali postoji i dosta slobodnog mesta, naročito u desnom delu plaže. Plaža je lepo održavana i čista, bar sada u predsezoni. Kako je Skijatos skoro pa netaknuta prirodna sredina, očekujte i ovakve goste na plaži. Na plaži nema kabina za preslačenje, kao ni tuševa, što jeste malo čudno s obzirom da je u pitanju gradska plaža. Toaleti su u okviru beach barova. Ima spasioca, ali ne i posebnog ulaska za osobe sa invaliditetom. I pored toga, na plaži se vijori plava zastava. Iako su plaže na Skijatosu poznate po prirodnoj hladovini, ova baš i nema previše prostora u prirodnom hladu, pa ćete morati da poranite ako želite ovakva mesta da zauzmete. Za sve avanturiste, tu je i mogućnost iznajmljivanja rekvizita za sportove na vodi. Sa ove plaže ćete moći da gledate sletanje aviona na aerodrom u Skijatosu, što može biti veoma interesantno za najmlađe. Na plaži Megali Amos smo videli nekoliko izuzetno interesantnih kafića i taverni u pozadini plaže, a u sezoni ovde budu i dnevne žurke. Levo od plaže Megali Amos smo pronašli jednu izuzetno lepo uređenu tavernu i još lepši kafić, a ispod njih malu skrivenu plažu pod nazivom Sea Ferry.
Voleo bih da nam je gradska plaža bliža smeštaju i da ne moramo automobilom i do gradske plaže. Ali bi tada cena smeštaja bila osetno veća, jer je i izbor smeštaja ovde u pozadini plaže dosta manji. Sve ostalo na ovoj plaži je za svaku preporuku. Nismo na Skiathos došli zbog plaže Megali Amos, pa pogledajte u nastavku koje smo plaže izdvojili kao za nas najlepše na ostrvu Skiathos.